Predsednik Rusije Vladimir Putin poželeo je dobro zdravlje Joe Bidenu kao odgovor na izjavu američkog predsednika koji ga je nazvao ubicom. U intervju koji je dan ranije emitovan na televiziji ABC, Biden je na pitanje veruje li da je ruski predsednik ubica odgovorio da veruje. Takođe je opisao Putina da nema duše, a obećao je da će ruski predsednik platiti cenu za navodno rusko mešanje u američke predsedničke izbore 2020. godine. Putin je rekao da u američkom establishmentu ima mnogo časnih i poštenih ljudi i da će se Rusija oslanjati na njih. Ocenio je da je Vašington posvećen odnosima s Moskvom samo pod svojim uslovima, a da će Rusija raditi samo pod uslovima koji su povoljni za nju. U krajnje neobičnom potezu nakon Bidenovog intervjua Rusija je izjavila da poziva svog ambasadora u Sjedinjenim Američkim Državama na hitne konsultacije o budućnosti američko-ruskih veza. Konstantin Kosačijov, zamenik predsednika Gornjeg doma parlamenta, rekao je da su Bidenovi komentari neprihvatljivi, da bi neizbežno pokvarili i onako loše veze i okončali svaku nadu u Moskvi o promeni američke politike pod novom američkom administracijom. Rekao je kako je opoziv ambasadora u Moskvi jedini razumni korak koji je trebalo preduzeti u tim okolnostima. Pretpostavljam da neće biti poslednji ako sa američke strane ne bude objašnjenja ili izvinjenja. Ovakva procena nije dopuštena iz usta državnika takvog ranga. Ovakva izjava ni u kom slučaju nije prihvatljiva, dodaje Kosačijov nazvavši je prekretnicom u američko-ruskim vezama.